Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo razgovarati o trenutnoj diplomatskoj borbi koja se vodi u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Kao što znate, delegacija na čelu sa predsjednikom Srbije se trenutno bori da se ne usvoji rezolucija koja je najavljena za maj. Kakva nas sudbina dalje čeka? Večeras razgovaram sa svojim gostom, gospodin Milovan Balaban, istoričar i analitičar. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer, hvala na pozivu i uvijek mi je drago da dođem kod vas u emisiju. Nije prvi put što kažem ono, a da će Bog nije ni poslednji. Također, obostrano je taman posao da bude poslednji, imat ćemo mi toliko tema. Evo, odmah da kažemo šta to nas čeka sada. Jako je teško, evo videli smo i slike iz Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i snimke. U stvari svi pratimo ovih dana šta se dešava. Kako je rekao predsednik, žučna je borba. Nije optimista kako je danas rekao, ali borit ćemo se do kraja, evo da prosto citiram njegove reči. Da li bi to moglo da dovede do nekih većih tenzija ukoliko bi zaista bila usvojena u maju kao što se planira? Da pa, nekih većih ekscesa na zapadno, mislim na prostor zapadnog Balkana? Na našem Balkanu. Prostoru. Da. Pa svakako da bi moglo da dovede i ja se bojim da je cilj te rezolucije i da dovede do određenih tenzija. Sad ima više pretpostavke koji su motivi ti rezolucije. Motivi svakako nisu mir, ono što se govori kao zvanično i oficijalno, jer ne može da proizvede mir u jednoj državi u kojoj postoje i postojala su tri konstitutivna naroda i da se podsjetimo, oni su 1992. godine i ušli u sukobe zato što je došlo do situacije kada je trebalo i kada je jedan narod bio preglasan. Jel? Sada opet imamo jednu sličnu situaciju, nažalost, jel? Da imamo jednu rezoluciju koja je volšebno ušla, tako da kažem, u međunarodni pravni prostor, jel? I sada svi govore o toj rezoluciji i sada se, kao što rekao ste vi na početku, vodi borba u Ujedinjenim nacijama. Mi tu rezoluciju moramo povezati sa nekoliko faktora, jel? Prvo je geopolitički faktor, jel? Znamo šta se dešava u Ukrajini i znamo na neki način da smo mi u geopolitičkom dvorištu Amerike i čitavog zapadnog bloka, kolektivnog zapada ili političkog zapada, kako ga zovu. I na neki način oni imaju motiv sa tom rezolucijom da srede ovaj prostor, da ga na neki način pacifikuju, a to se radi kao što se vekovima radilo kroz istoriju sa Srbima koji su obeleženi kao remetilački faktor, da se oni negde ponize. Da se izoluju prosto. Da se izoluju. Gledajte, ovo je još nešto drugo. Kao genocida naroda. Ovde na neki način, kroz tu rezoluciju koju su oni pokušali, Britanci 2015. Kao što znamo u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, pa to nije prošlo zbog ruskog veta, sada se ide znači na Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija, gde ova rezolucija, pazite, ako bude izglasana, čak su namestili moment da ide nad polovičnom većinom. Obično se bitne odluke donose dvotrećinskom većinom. Međutim, ono su namestili nad polovičnom većinom samo da prođe. E sad, ona nema pravno dejstvo kao u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, ali ima savetodavno dejstvo gde se kaže da će se taj datum, bit će preporuka, ali znate kako tu ide preporuka, ali s druge strane preporučujemo onaj koji drži konce geopolitičke u tom prostoru i vi praktično tu preporuku morate da slušate. Znači, preporuka svim zemljama da obeležavaju taj dan, da praktično konstatuju i apostrofiraju Srbe kao genocidne i to je zaista jedan moment gde se nama stavlja jedna stigma i gde dolazi do jedne vrste ukidanja nas kao naroda, jel? Kao jednog naroda normalnog, ravnopravnog u nekoj svetskoj areni, jel? Gde mi bitišemo i postojimo vekovima jednog istorijskog naroda. Ima tu još jedna stvar. Tu se praktično zaista od žrtve pravi dželat. Jer upravo na tim prostorima, ne samo u periodu 92. 95. ono što govorimo što se desilo u okolini Srebrenice, dakle, u praktično na tim prostorima, svim tim selima, odakle je Srebrenica kao zaštićene zone, dakle grupa Nasera Orića i tako dalje, izvršila ogromne zločine. Znači, Srebrenica se pokušava izvaditi ta 3-4 dana i posmatrati van konteksta. Da, ja, niko dakle, ne pominje Srbe zapravo. Tako je. I njihovo stradanje upravo Srebrenica. E da, e sad, to je jedan kontinuiran zločin koji se vršio u Drugom svetskom ratu. Dakle, čak i u Prvom svetskom ratu, znači u tim borbama 14. i 15. koje su bile. Znači, mi imamo jedan kontinuiran praktično genocid nad srpskim narodom. I sada se stvar potpuno okreće. Znači,
Oni koji su to radili se proglašavaju za žrtve, a ja ne poričem da se tamo desio neki zločin. Mada i to kada bi pogledali opšte presude Haškog tribunala, Dražen Erdemović kao jedini svedok i tako dalje. Međutim, činjenica da su neki ljudi tamo ubijeni i da je to jeste zločin i da to ne može da opravda onoga koji je ubio zločin. I ne može da opravda zločin i ne može da opravda onoga koji je počinio taj zločin. Dakle, tu treba zaista da se imenom i prezimenom otkrije i utvrdi ko je učinio te zločine. A mi smo videli malo interesovanja čak i od strane Haškog tribunala da se to precizno utvrdi i sve se ide na to, na komandnu odgovornost, na Radovana Karadžića, na Mladića i onda preko njih na ceo srpski narod, onda preko njih praktično pre svega na Republiku Srpsku, da bi to proizvelo jedne i pravne i geopolitičke posledice. Pre svega, posle toga je zaista ukidanje Republike Srpske samo trenutak i nije čudo što Dodik govori o praktično mi ćemo se razdružiti. Sad vidite, kad tako idu stvari, a one ne mogu drugčije ići ako ova rezolucija prođe. Znači sve je sinhronizovano, namerno, i Kosovo i Republika Srpska i rezolucija. Sve to, ide zajedno. To Baška sad i Kosovo plus. Čisto samo ovo da završim. Da, kad tako idu stvari, da, a one ne mogu drugčije ići, pa mi smo već u konfliktu, već smo u užasnom konfliktu. E sad, kome je namera? Nemoguće je da oni koji su kreatori te rezolucije, Nemačka i Ruanda su to podane, međutim, to je praktično Amerika i čitav zapadni blok, politički zapad, da. Nemoguće je da oni ne znaju to. I to je zaista ono što plaši. Kažem, nemoguće je da oni ne znaju u kom to pravcu može da ide. Jer pazite, ako neko vas proglasi genocidno, i sad imate s jedne strane jedan deo naše javnosti, to je manji deo, kaže da, mi to treba da prihvatimo, ali kakav smo mi to narod? Ako smo mi genocidan narod, ako smo mi izvršili genocid, ako mi onda kažemo, mi hoćemo da živimo u znači jednom institucionalnom okviru kolektivnog zapada, ali mi možemo samo kao genocidni da živimo tamo. Znači da se posipamo pepelom, da praktično po prirodi stvari iz jednog etičkog osnova nemamo nikakvih prava, jel? Jer mi smo genocidni, mi smo na odsluženje kazne nekakve, jel da ne govorimo plus Kosovo, možemo i o tome pričati. Znači, to je prosto nemoguće prihvatiti. Drugo, ono što je najbitnije, to nije istina. Pa, nije istina da je, pogotovo da smo mi bili genocidni u čitavom tom sukobu. To nema zaista, zaista je bespredmetno uopšte pričati o tome. I otuda, to mene zaista plaši, da li je to u kontekstu, evo sad znamo pre 2-3 dana je Američki kongres odobrio 60 milijardi pomoći nove Ukrajine, znači da oni nameravaju ipak taj rat koji je ušao u jednu fazu opasnu po njih, jel? Jer Rusija je odnela određene pobede, ukrajinska vojska zbog nedostatka pomoći nije da se raspada, ali zaista se nalazi u teškoj situaciji i pobeda Rusije, da nije došlo do ove pomoći, pobeda Rusije bi bila sasvim izvesna za jedno kratko vreme. E sada, se taj rat negde radikalizuje, odnosno Zapad neće pustiti Ukrajinu. Da li je dalje cilj da se tim ratom iscrpljuje Rusija, ali i Evropa, jel? Tu se vide neki rukopis iz drugog i prvog svjetskog rata, jel? Znači, da li je cilj to? A u kontekstu toga da se negde, kao što sam rekao, to unutrašnje dvorište sređuje u nekoj nameni da na neki način posluži tom glavnom trenutno sukobu koji pokušava na neki način Zapad da privede. Sad, kakvi su dalji planovi, da li nekakav mir, da li šalje tu pomoć da bi Ukrajina bar održala to ratište, pa da bi stvorila nekakav mir sa Rusijom, da bi se okrenuli prema Kini i tako dalje. Sve to sada neizvesno, postoje određene pretpostavke, da sad ne ulazimo u to, ali zaista mi je ovo jako, jako sumnjiva situacija i jako sumnjive namere. Dakle, sigurno nije ono što govore mir. Mir ovo ne može proizvesti. Da, oni pomeraju fokus. Prosto neki zapadni mediji pišu ovih dana kako Rusija daje podršku Srbiji u svemu ovome. Ne bi li došlo do nekakvih sukoba da je zapravo Rusija zajedno sa Srbijom kuva taj nek konflikt do kog bi trebalo da dođe? Znate kako, samo ću dodati. Oni kreiraju prostor, pogotovo što kažem, oni smatraju ovo kao, mi smo okruženi zemljama NATO-a. Oni smatraju ovo svojim prostorom. I mi moramo tu da egzistiramo. Ja nisam od onih koji mislimo da treba da neke mi
rasturamo i dovodimo u pitanje neke geopolitičke konstante koje su rezultat snage velikih sila. Znači, mi moramo ovdje da egzistiramo. Oni nama zaista ne ostavljaju prostor ni najmanji da egzistiramo u tom njihovom prostoru. E sad oni, taj prostor koji je njihov, oni ga ograniče, stave svoja pravila, oni su sad i govore, ne govore međunarodno pravo čak, nego pravila. I onda kogod to malo naruši, taj u stvari upliviše ovaj prostor, njegov mali gnjutica i tako dalje. Šta je Rusija, ovo sad vaša konstatacija, šta Rusija? Rusija na neki način samo konstatuje da tamo nije bilo genocida. Pa da, Rusija svakako mislim, neće ovaj glasati. Da, to da, zna. Da, mislim, ništa drugo. I Kina neće glasati i tako dalje. Da, tako da, to je bilo i očekivano. Da. Kada govorimo o Republici Srpskoj, evo dotakli smo se te teme, Milorad Dodik je rekao, oni pokušavaju sada ovom rezolucijom da sahrane Republiku Srpsku. Da li bi moglo da dođe do nekakvog novog egzodusa, prosto ono što smo gledali 95. jer sve ide ka tome. To je ono što se zapravo dešava i na Kosovu, da opet napravim paralelu, ali da prosto ne širimo temu, da kažem, da pričamo o Republici Srpskoj. Da li bi to moglo da bude neki scenarij u neko buduće vreme? Sad se jasno vide i ona slavljenja njihovih generala koji su slobodni, a i naših koji nisu. Dakle, to nije bilo dovoljno zapadu, očigledno. Gledajte, ja se prosto bojim, kao što sam rekao malo pre, da to vodi ka tome. Mislim, kako će se dalje potezi i kako će se odvijeti stvari, vidjet ćemo. Dodik je rekao što je rekao. Znači, on je rekao da prosto on ne vidi razloga da ostaje u jednoj državi gde jedan narod koji je u relativnoj većini bošnjački gura priču da su Srbi genocidan narod. Drugo, čak i ako hoće da ostane, znači, ovo će sigurno poslužiti ka jednom pravnom ukidanju Republike Srpske. Ta situacija, vrlo slična, 1992. je dovela do rata. I ti Srbi u Republici Srpskoj su kroz otpor, kroz borbu, došli do tog svog parčeta zemlje. Kako je tako? Ono nije država u nekom međunarodno-pravnom smislu, ali oni to doživljavaju kao država i mi to svi na neki način doživljavamo, taj entitet, kao neku srpsku kuću. Jel? I oni će tu kuću braniti. Drugo, oni su kroz ovih 30 godina opšte implementacije Dejtonskog sporazuma, narušavanja Dejtonskog sporazuma, mnoge nadležnosti Republike Srpske su ukinute. Jel? I onda je Dodik u jednom trenutku pre 10 godina praktično zaustavio tu priču i počeo je da pruža otpor. Dobio je podršku naroda. Zašto? Zato što je narod tih 90. godina u Republici Srpskoj izvršio homogenizaciju kroz tu borbu, kroz tu opasnost koja im je pretila i čitav je život tih praktično skoro 30 godina, jel, od 95. godine, on živi u toj opasnosti i stalno napet, stalno spreman da na neki način pruži otpor, čak i veći, ako to bude bilo potrebno. Otuda, ako se sjećate, recimo, šta govore o homogenosti i budnosti, ajde tako da kažem, tog naroda, govori to da tamo nisu obojene revolucije mogle da prođu nikako. Mislim, obojene revolucije prolaze, ali prosto ovdje nisu mogle, ali narod je imao tu neku svest. Ako izgubi tu Republiku Srpsku, izgubit će sva prava, izgubit će svoju tekovinu, izgubit će ono za što se borio. I on će se boriti za to. To je posljednje uporište, da. Da, i u tom kontekstu, naravno, kao što rekoh, mi ovdje okruženi i Rusija je daleko i Kina je daleko. Mi smo ovdje, kažem, u dvorištu. To mene najviše plaši. Mi smo u dvorištu Zapada i ja ne bežim od toga. Kako da vam kažem, ja... Taj zapad... Možete okupacijom kad kažu mi smo okupirani? Pa to je neka postmoderna okupacija, nije ona klasična. Kako mi možemo onda suverenitetu da govorimo ako je to? Pa, znate kako, nema danas niko suverenitet, pogotovo nema danas jedna nemačka suverenitet. Mislim, drugčiji su danas pojmovi suvereniteta od onog u 19. veku. I mi se ne možemo vraćati na to. Takav suverenitet može da ima Rusija. Vidite, sad se Rusija bori za taj suverenitet. Jer ovaj rat je i krenuo na neki način što je Rusija u toj jednoj globalnoj areni htjela da ima nekako značajnije mesto. Mislim, i ovi ne daju. Prosto ovi kažu, aj sad uprošćavamo, ali mi smo komandanti cele parade. Jel? I Kina zbog toga. Znači, vi imate velike države, Kinu i Rusiju, koje se bore za suverenitet i koje, hajde, mogu to da iščupaju. Male države, jako teško. E sad, može određena količina suvereniteta i to je ono zašto predsjednik Vučić se bori. On pokušava, znači, u čitavoj toj situaciji da izvuče neki maksimum koliko može da se izvuče. I tu na neki način je on kroz ovih 10 godina i
imao jedan plan, jedan cilj je bio da se razvije ekonomija, da se malo popuni, da se razvije vojska, što je sve urađeno, što je neka pretpostavka da možda možemo u nekom trenutku ili da možda možemo onako minimum tog suvereniteta da imamo. Znači, sve je to jako komplikovano, ali hoću da vam kažem da završimo u Republici Srpskoj. Znači, ako dođe do toga, pošto smo mi tu, teško, zaista je teško pružiti otpor. Republika Srpska, ona ima možda preko milion stanovnika po popisu, ali dosta njih i nije tamo. I pitanje je sad koliko su oni homogeni, koliko bi mogli da pruže otpor. Jer ako bi došlo do izglasavanja te rezolucije, ako bi Dodik krenuo tim pravcem, zaista bi se našla Srbija u nezgodnoj situaciji u Republici Srpskoj. I zaista ne smijem da pomislim šta bi sve bilo. Pa mnogi i američki analitičari kažu da se ovde igra, ne bi da plašim, ali da se ovde prosto igra na zakuvavanje, stvaranje sukoba. Ovo liči na to prosto. Kad povežemo to sve s onim što se dešava na Kosovu, da je praktično onako najkraće rečeno, vidi se kroz ove poteze Kurtija, koje ne radi on sam, jel, mislim, sigurno. Vidi se da problem Srba, prava Srba na Kosovu i Metohiji i tako dalje, izgleda najlakše rešiti tako da namestimo situaciju da Srba i nema tamo. Onda neće biti ni problema. Jel, mi vidimo sad praktično egzodus, tihi egzodus sa Kosova. Kaže, već zvanično je već 14%, ne znam, podaci su da je Srba sa severa Kosova. Da su otišli, da su uslovi sve teži, sve nemogući, stradanje, dakle, teror. Ovdje u Srbiji, da kažem, pošto je i severni deo Kosovske Mitrovice Srbije, da. A i Kosovo je Srbija, da kažemo. Ja govorim iz naše južne pokrajine. Da, ona je naša, mi se nećemo odreći. Ali kažem, iz naše južne pokrajine u centralnu Srbiju. Znači, traje tihi egzodus. I sad vi imate situaciju, svi ti pregovori, ne znam, sad su počeli opet pregovori oko platnog prometa i tako dalje. Bilo kakav predlog sa naše strane, bilo šta, ne može ništa. Znači, sve ide u tom pravcu i zaista se može učitavati jedna namera koja se vidi iz pozadine, iz senke, da tih Srba nema tamo. Nema prosto druge varijante. Srbi traže, pazite sad ovako, Srbi traže zajednicu srpskih opština. Čak se više ne postavlja pitanje da li će to Kosovo biti nezavisno, da li neće, u kom pravcu, koliko će biti itd. Ne može ni to. Znate, a može biti situacija da se dobije zajednica srpskih opština, a da na neki način za uzvrat Kosovo mi na neki način de facto priznamo ili tako dalje, de jure ga nećemo priznati. Što je opet nepovoljno za nas. Ali pazite, ne može sad ni to, ne može ni zajednica srpskih opština. Znači, ispade da je stvarno rešenje problema da se vidi na mestima koja mogu rešiti ovde problema, to su zapadni centri moći koji god su, da se vidi, kao što rekao, da ti Srba nestane tamo, što je zaista strašno. Ima još jedna stvar. Sve ovo sada udruženo stvara još jedan utisak neke jeze. Toliko se nakačiti... Podsjeća na 90. Da, toliko se nakačiti na jedan narod. Mislim, sve smo mi to osetili 90. Sve smo mi to kroz istoriju. Ja sam istoričar. Ali opet se čovjek nekako začudi. Opet se nekako začudi. Opet nekako, da li ta neka naša naiva, jedan drugčiji logički sklop, misaoni, duhovni sklop, ne može to prosto da shvati. Jer sigurno na zapadu znaju i šta se desilo u Srebrenici. Mislim, sve znaju. Znaju da nije genocid, mislim. I opet guranje toga sve zarad geopolitičkih interesa, zarad nekih svojih interesa koji se naslanjaju na jednu konstelaciju snaga kako se oni vide već 200-300 godina. Oni tako već 200-300 godina vide Srbe. Recimo, 1990. Maš možda najbolji istoričar Radovan Samardžić pisao da Zapad pristupa ovom prostoru posljednjih 200 godina isto. I sad on 90. piše, pre te sukobe 90. teško da će se tu nešto promeniti. Mi smo mislili možda lobiranje, možda ovo, možda ono, da smo bili agilniji. Pa ne znam, zamerili smo Miloševiću što je krut, što ne znam. Ja sam bio protiv Miloševića, ne znam, svih 10 godina i tako dalje. Mislim, onako kad se sve završilo, kažeš, pa šta je sad on tu mogo? Teško da je. A prosto je li diplomatija gubila rat? Sad, da li je to dobro ili nije, to će vjerojatno pokazati. Pa, vi kao istoričar to znate. Znate kako, nije dobro, ali pitanje se postavlja da li se tu moglo i što više uraditi. Naravno, treba se boriti. I ovo što
predsjednik Vučić radi, to je taj maksimum. Sad, i on je otvoreno i kaže, ne verujem da ćemo uspeti, ali treba na neki način izgoreti u toj borbi i pokušati sve što je do nas, a posle, kad se to desi, prosto vidjet ćemo šta ćemo raditi, neće biti zgodna situacija. Ja sam rekao, možda malo neke i crne pretpostavke, ne mora to sve biti tako, da će Bog da ne bude, ali prosto vidjet ćemo šta ćemo. Pomenuli ste Kosovo, pa da pomenemo i to kako je bivši režim na čelu sa Borisom Tadićem gledao mirno kako se jednostrano proglašava nezavisnost Kosova, uz reči da neće nikada to dozvoliti, pa ipak to dozvolio. I sada kada predsjednik kaže bijemo tuđe bitke, citiram, to ljudi malo pogrešno, pretpostavljam, tumače, pošto vidjela sam neke komentare na mrežama i da kažu šta sad ovo znači. Pretpostavljam da misli upravo na to. Da. Jeste s jedne strane to zaista tačno, dosta je indiferentno bilo, ali s druge strane, kao što rekao, taj proces je u kontinuitetu. Ako se setimo još Đinđića, on je video taj kontinuitet i video, tada je bila situacija standardi pre statusa. I on je video i to je i rekao, za 3 mjeseca pred smrt, Đinđić je dao nekoliko intervjua gdje on praktično kritikovao taj jedan pristup procesu, jer on je rekao otprilike, kad se završi čitava ta priča, na kraju će naše biti samo da priznamo status koji će oni već dotle izgraditi kroz tu priču o standardima. I on kada je krenuo u tu jednu ofanzivu, on je krenuo u jednu ofanzivu, on je rekao dajte da uradimo nešto, pa onda daj da podelimo. Mislim, bilo kakva priča, daj da rešimo status, jer je video da gubimo Kosovo i znamo šta se desilo i kako se sve to završilo. I onda je ta priča nastavljena. Kako da vam kažem, Koštunica je onda došao na jedan pravni teren, pokušao je da odradi tu priču. I 2007. zaista Rusija uletila sa vetom i odbila Ahtisarijev plan. Kao refleks na to je proglašena jednostrana nezavisnost. I mi smo onda, pazite, onda su se podelili DSS i DS. Su se podelili. DSS je tada tražio konfrontaciju, praktično diplomatsku konfrontaciju sa Evropskom unijom, sa svima koji priznaju Kosovo i tako dalje. A DS i Boris Tadić su krenuli u jednu priču koja je podrazumevala jednu borbu bez konfrontacije, koja prosto nije mogla da se vodi, pa onda došao je Eulex, pa je onda praktično Savjet bezbednosti Ujedinjenih nacija, odatle u stvari Ujedinjenih nacija, je predat problem na rešavanje Evropskoj uniji. To su tehnička pitanja, ne statusna. I otuda se videlo, naravno oni kažu da je trebalo kad se završi prosto ta priča da se vrati u Savjet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Međutim, znate, Evropska unija je priznala gotovo sva, sem nekoliko država, sve vodeće države Evropske unije su priznale takozvano Kosovo i vi kada taj problem izmeštate tu, vi na neki način simbolično govorite da se mirite sa tim. I to je mnogo stvari u međunarodnim odnosima na nivou simbolike. I to su jedne jako osetljive i pipave stvari, ajde tako da kažem. Tako da, naravno, nije vođena dobra politika, ali generalno su to bili pritisci koji su išli, dakle, u kontinuitetu kogoda je bio na vlasti. Znači, ti pritisci su išli u kontinuitetu i oni su negde doveli do ovoga. Zaista sada je negde situacija jako, jako teška, mislim. Ali ja opet kažem ono što sam rekao na početku sad ovog izlaganja. Treba se boriti koliko se može boriti i vidjet ćemo prosto šta će se posle desiti. Da li će biti potrebno da se nacija homogenizuje kroz učešće svih relevantnih faktora, relevantnih institucija, pa i Srpske pravoslavne crkve na neki način. Uglavnom, mi vidimo čak te korake i sada, pričali su pre nekoliko predsjednik Vučić, Dodik i patrijarh Porfirije. Koliko to, verujte, ne mogu sad uopšte da imam neku predstavu koliko i kako i na koji način će se to kanalisati i koliko će imati uspeha, ali naše je da pokušamo sve, dakle, u toj jednom skidanju te stigme, ali čak i ako to ne uspemo, naše je da mi sami u sebi prelomimo, da mi sami shvatimo
da mi nismo to, ne smemo da poverujemo tome. Znate, to je jako opasan psihološki pritisak. Da, da ne postoji ta. Znači, ne smemo da poverujemo tome. Mi imamo našu autentičnost. Mi smo istorijski narod, pravoslavni, svetosavski. I mi moramo da se vratimo tim nekim izvornim vrednostima i izvornom duhu. Upravo to. Jednom izvornom duhu. Jer samo tako ćemo mi moći da u sebi shvatimo da mi nismo to što nam se imputira. Mi smo nešto drugo. Vladika Nikola je govorio u molitvama na jezeru, sriču komšije ko sam ja, pa kažu ja sam ovo, ja sam ono, ali ne znaju, kaže, uopšte ne razumeju. Oni me, otprilike ja sad prepričam, oni me u neku fioku hoće da stave. E sad ovi hoće nas da stave u fioku genocidnog naroda. Mi svi se u privatnom životu susrećemo, ne znam, neko će vas staviti u fioku ovu, ali vi niste to, mislim. Ali on će najlakše da bi, lakše poimao stvarnost, ovoga će ovu fioku, ovoga u ovu, ovoga ono. E sad, mi smo ovdje stavljeni u genocidnu fioku, međutim, mi nismo to, ali da bi mi to shvatili i da bi mi mogli da se odupremo tome, mi moramo, dakle, da postanemo mi, ili da ostanemo mi, ili da se preobrazimo, da se vratimo na neke autentične vrednosti koje smo napustili. Mislim da je to jedan jako bitan faktor i da je to jedan poziv nama možda s više da krenemo tim nekim pravcem koji smo napuštali. Tako da mnogo ima ovdje odlično. I mistike, verujte. Hvala za Vladiku Nikolaja za pominjanje. To je odličan citat baš na pravo mjesto. Ukoliko bi Srbija recipročno, hipotetički uzvratila na ovu rezoluciju, čiju podršku bi imala? Samo Rusije i Kine ili bi bilo još tu zemalja, recimo ima dosta, kako je rekao predsjednik Vučić, da će možda njih 70 do 80 zemalja, kako kaže, video sam bar kod 70-80, neki od njih će glasati prilog rezolucija, neki protiv. E sad, otprilike možda 40, jel tako, bi glasalo protiv. Da li bi imali podršku i da li je uopšte moguće da se na ovaj način... Pa moguće, mislim, to je jedna od mogućnosti. Ali pazite, ima sad, baš sam pročitao, juče ili danas, predsjednik Vučić priča sa nesvrstanjima. Praktično sad imamo i to, neki Tito za nešto bio korist. Kaže, a ne stvarno, kaže, nesvrstani, pošto je to Afrika, mislim, jel, oni su ugnjeteni, oni su svašta preživeli, oni imaju najveću dozu razumevanja. Jel? Mislim, da, naravno... Ali kad čuju sada da će da se možda da se izmeštaju ovaj posmrtne ostaci, koliko su uopšte tamo. Pa da, sad je to, ne moraju baš možda sad to da rade, možda posle. Ali aj sad... Oni mogu to da razumiju, samo pitanje koliko su i oni obavešteni. To je jedna stravična svjetska propaganda koja od nas napravila, zakucala nas je u toj fioci. Jel? Ali, bitno je pokušati dakle, u tom pravcu. Dakle, ti nesvrstani su stvoreni, oni nisu loši, oni su stvoreni prosto sad da li za njih stavio zapad. Da, ideja, da. Oni jesu stvoreni da na neki način male zemlje imaju glasa u okviru te svetske arene, gdje svetske sile kolovode. Tako da, treba pokušati, u svakom slučaju treba krenuti tim pravcem, ali gledajte, u sve ovo što treba pokušati, što sve pozdravljam, podržavam i tako dalje, mislim da ovo što sam prethodno rekao najbitnije nam, da je taj deo najbitniji. Da se mi sa tim izborimo. Da se mi sa tim izborimo. Znate, to je kao sad neko vas nabedi na nešto strašno. I čitava zajednica vas tako gleda. I vi ste zaista u jednom psihološkom problemu da i vi ne podlegnete tome. Pa da li tome. Mi imamo problem sa ljudima koji su Srbi, a relativizuju recimo tako sve ove zločine, je, sve ovo što su spomenuli i Jasenovac i... Ali oni su deo jedne globalne strukture. Da. Oni su deo jedne globalne strukture. Mislim da veći problem imamo sa njima nego sa ljudima. Tačno, koji iznutra ne daju da se upravo desi ovo što sam rekao. Da. Koji iznutra... Pa i pojedine vaše kolege, istoričari ovih dana su isto relativizovali. Pa ima, da. Ima filozofski fakultet u Beogradu, pogotovo ima zaista, ima tu časnih istoričara koji su, da. Slažem se, da, ali... Da ne nabravim sad ni jedan ni drugi, prosto. Primer nećemo imenovati. Ali takvo nam je društvo, jel? Takvo nam je društvo, pogotovo u tom elitnom, intelektualnom delu. Ono je često dobrim delom, sad da ne licitiram kojim, značajnim delom je prozapadno. I služi upravo kao jedan deo, konstruktivni deo tog jednog globalnog poretka. Kao ispostava u Srbiji. Pa tako je, da. Moram da spitam za kraj, da prokomentarišem s obzirom na to da nas očekuju beogradski i opštinski izbori. Evo, današnja izjava Pavla Grbovića, lidera koalicije Biram borbu. Evo, ja ću pročitati od reči do reči. Kaže, dok se Aleksandar Vučić u Njujorku bori protiv usvajanja rezolucije Ujedinjenih nacija o genocidu u Srebrenici, na skandaloznoj konferenciji održanoj u sred Beograda,
On je ponovio da je Srebrenica genocid, podržao rezoluciju, poručio Vučić nikada neće priznati genocid u Srebrenici, to ćemo raditi mi kada dođemo na vlast. Ovo je isječak iz jedne vesti iz dnevne štampe. Pa to je... Sa kakvom to opozicijom mi onda imamo posla, pa evo, idu izbori? To je ovo sad što smo rekli, jel? Znate kako, opozicija upravo zato i nema uporište u narodu. Nema neko uporište u Beogradu, ima možda u gradovima, jel, ali nema uporište u narodu jer običan svet ovu logiku ne razume. Pa ovo je stvarno jeziv izjav. Pa da. Običan svet to ne može da prihvati i vi ne možete sa jednom takvom retorikom i sa takvim jednim takvim programom da uđete u narod. Dakle, a vi da bi dobili, da bi vladali, vi morate da uđete u narod. Mislim, vi morate to, svi koji su imali ogromnu većinu, pa čak i Tadić, ono jedno vreme, priča mu je bila na neki način primila sa tog jednog elitnog, demokratskog diskursa, primala je jednu narodnu notu. Pokušao je da se primi. Ono što je recimo Tomislavu Nikoliću uspelo. E, kod Tomislava Nikolića je to bilo i kod Vučića to se nastavilo. Naravno, Vučić je jedna... Ali prosto mlađa ekipa. On je jedna tvrđa priča za jednu organizaciju, on je za to, ali je potpuno isto kao i Nikolićeva narodna priča. Dakle, Suština je ista, priča koja tu prolazi. Drugo, gledajte, kako da vam kažem, vi morate da se otuđite od naroda potpuno, a narod je opet, običan narod je opet u većini. Morate potpuno da se otuđite od naroda da pričate tu priču. Znači, drugo, vi ne sagledavate koje to sve posledice može da ima. Dakle, to može da ima ozbiljne posledice ne samo na Republiku Srpsku, nego na čitav srpski narod, na Republiku Srbiju. To može da ima posledice, kao što sam rekao, mi se pokušavaju na neki način da nas samoukinu onakvi kakvi jesmo. I da zbune glasače, prosto ljude možda koji su ih htjeli da glasaju za njih, pa nisu se nadali da će ovo da kažu, sad su ljudi potpuno sluđeni, kako može neko ovako nešto da izjavi. Da, ali gledajte, to je jedna agenda koja je njihova, jedna koja je prozapadna potpuno. Znači, vi imate s jedne strane vlast, sarađuje sa Zapadom, mora određene stvari da ispunjava, mora i tako da. Vi imate ovdje jedan ideološki moment gde oni vidite kao da iz uverenja to pričaju. I to je ono što odbija. Znate, imate s jedne strane na neki način nevoljnu saradnju, gde postoji saradnja, jer moramo sarađivati. To je ono što ja govorim. Ja na neki način ne mrzim Evrozapad, ima dobrih strana. Pogotovo je pre imao dobrih osobina. Dobre stvari su dolazile i loše i dobre. Sad treba mi da proberemo. Ja Zapad kao Zapad ne mrzim, ali ona stavlja u neku situaciju da prosto ne znamo kako da se postavimo. I sad u celoj toj priči imate vlast upravo ovo, znači, koja sarađuje, da mora da sarađuje, pa to i predsjednik Vučić kaže, ne znam koji izjavio baš iz SNS-a da treba prekinuti evropske integracije. On kaže, pa da, ali ja ne smem tako da razmišljam, jel? Ali veći procenat stanovništva protiv. To je interesantno. Da. On kaže, ja ne smem da razmišljam zbog investicija, zbog ovoga, zbog onoga. Mi smo sad u tom sistemu. Kako sad mi prosto da izađemo iz toga? Ali ovdje, s druge strane, imate jednu priču koja je ideološka, koja kao da iz srca ide. Mi treba da priznamo genocid, mislim, jedna priča koja je protiv nas, a ljudi ovdje koji su naši na neki način ne pričaju. I to je ono što odbija, naravno, običan svet. I što konstantno odbija i što opozicija, bar da razmišlja malo pragmatičnije, bar ne bi pričala to, bar ne bi istakla. I sad možda i moraju tako da pričaju, mislim, ja sad ne ulazim u to prosto. Vidjet ćemo kakvi će biti ove ishodi i izbore i što će se dešavati dalje u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Hvala puno što ste bili moji gosti. Kao što rekao sam u početku, vidjet ćemo se naravno u nekoj narednih emisija. Daće Bog, daće Bog. Poštovani gledaci, hvala na pažnji, prijatno večer.